Isti dan smo došli u Pionire 68. Momčini smo, isti dan smo ušli u prvi tim 76. 80. isti dan smo otišli u Novi Sad. 84. se vratili iz Novog Sada, isti dan. Ćule je dete Bačke, legenda sa ovih prostora, koji je u fudbalu bio maestro. Malo je takvih igrača koji su prošli u ovom prethodnom periodu, pre svega kao čoveka, posle kao sportiste i na kraju kao trenera mlađih selekcija. Sigurno da ga je rano uzela neizlečiva i teška bolest i da nas je juče napustio, ali sigurno da u ovom klubu će ostati upisan velikim slovima ili ostavio veliki trag budućim generacijama, da se ugledaju na njega kao pre svega čoveka, kao sportistu. Njegov lični život ne bi ulazio, svako ima svoj lični život i lični život svako svoj kreira onako kako mu dolikuje. Ovde smo se skupili da mu odamo i ovu poslednju počast i ovo priznanje. Mi svi igrači, bivši prijatelji kluba koji smo sa njim delili dobro i zlo. Sigurno da ga nećemo zaboraviti u narednom periodu. Mi koji smo sa njim dugo delili dobro i zlo, je li ovaj hleb sportski, a na kraju krajeva, što kažem, i to je život, život ide dalje, tako da će nam uvek ostati u našim srcima i sećanjima. Toliko ispred mene, neka mu je večna slava.